Dobrodošli na YouTube kanalu Tkađu Vadru. Ovaj put imam gameplay sa Tac Chopperom. U prvom delu je JC SRB pilot, a ja gunner. A u drugom delu letim ja sa nekim likom koji je slučajno upao. Ali svakako me super podržao. Evo ga Chopper, sponio se u Chopper. Chopper, baš. Na mene vam se sponio. To. Znači, napad. Znači, sad ti trebaš da odiš posao. Samo tvoju municiju, imaš jako malo municiju. To, nemam pojma, nemam neki izbora, to ti što ti. To skidaj. To moraš ti da radiš. Ispred nas, chopper njihov. Iza nas sada. Gotovo, gotovo. Pazi, pazi. Njihov ide opet up. Transport heli, pazi. Gdje je krenuo? Možda ga putiš? Mogu, što je prazna munica. Evo ga. Chopper, mišica. Što sporo ide. Pa puci ga, puci ga. To ja, čim mogu ja pucam, ali nešto mi ide. Oooo! Imaš popravljača? Ja. Ili... Ok, ne treba. Ajde Charlie, opet na vrh, tamo da ih pokupim. Ajde. Pucaj. Evo ga jedan. Dobar. I na krovu. Pazi. Pucaj. Pola sata mu treba rilo, šta je? Pa, to ti je to. Krovu jedan. Na krovu više njih. Dobio sam flag. Specijalizaciju. Gače nas. Sorry. Moraš putaš. Evo ja bi putao kako mogu. Nije do mene, veri mi. Ali ovo baš nešto slabo ide. Ja moram da se čujem, ja ću da umrem ako nasim bako skinuli su, ostali su mi. A dobro, okej, samo malo iz distance, kako god. Nije da sam se izvrgo. Imam. Sa vrha nas vjerovatno upao dola, skroč. Želim da malo napadamo tankove. Mojte. Mojte vamo, ali. Imaš flerov. Nešto nas cepe. Izlasi, bravo. Nema šanse, killed in action, ne razumijem, kako sad ubio? Thank you.
Kiri nas spasi. Oh, man. Sorry, squadmate. Letenje u beti je sasvim slično kao što je bilo u Battlefield 3, ako nije čak možda i malo lakše nego što je bilo do sada. Pozicija gunnera je postala teža zato što reload municije traje večno. Na kraju kliba se nakratko čuje kako se izvinjavam squad memberu zato što sam završio ovo helikopterom u zgradi. To je jedino moguće zato što su u Battlefield 4 ugradili novu funkciju. To je da pritisnete Alt dugme i u tom trenutku dok držite stisnuto dugme Alt možete pričati i ceo squad će to čuti. To je to za danas. Lajkujte, kao obično, šerujte ako želite, pa se čujemo uskoro. Pozdrav!